da zakačimo korpu, treba da idemo za jedno jagnje kod popa. Da moram korpu da zakačim ovu. Pa šta se ovo slavi? Dobro, nema vas. Nemoj, brat, topla. Savimo današnji dan. Isključi to. Gde vam je maska? Da ti prvo kažem šta će da snimaš. Da snimaš. Ti si toplo već zvezda interneta. Pa jesam, kako ne. Ali brat nije bio pored njega, da. Ovo je sad u duetu. A ti si njegov brat? Ja, moj brat i on moj Mi brat. Mi smo po babine linije. Po babine linije. I šta sad, pored toga što si individualni poljoprivredni proizvođač, zvani seljak, da. Ti si inače i ekspert, šta ja vidim? Za jagnjići i prasići. Lečiš ih, šta? Lečim, evo, vidiš. To je malo, pa malo otvoriš vatru, pa malo čapneš, pa malo tamo, pa malo vamo i tako. E se pridržavate mera? Obavezno. Na selu to nema. Nema. Na selu nema korone. Nema. Ne. Na selu nema. Očekaj da dođu svi na selo. Nikako na selu desi. Pa ako ti svi dođu na selo, onda će da ima korona. Nikako na selo. Pa onda kaži ovde ne valja ništa, nemoj da dolazite. Ne valja ništa. Ovo je znači jedan težak život. Težak život, pačenički, mučenički, evo vide. Neka se uvere. Ima viška tih jagnjiće, niko nije došao iz inostranstva. Niko neće. I sad moramo sami da sve pojedemo. Pa da.